Malinarski šampion. Počeli smo da radimo prve maline 85. Uradio sam 40 ari odlično i onda sam video da mogu više i bolje i onda sam podigao plantaže na 2 hektara. Borba je velika, ali je i zadovoljstvo. Vatrena voda. Išta sam je od ove vode. Znači, kad je kopi, mrtav, da bude unesen si, mora da ustane od ove vode. Ova voda, ako ne pomogne, neće nije. Ova voda. Nećete verovati. Subota u 19. Na prvoj.